Aj, sad Za se ponovite zemlju. što ste rekli za Ne, vreme ona, ona reklama. Zna sad, idemo dalje. Dobro, ovo su bili neki razgovori na reklamama, nema veze. Bolje što ovaj, niste čuli. Možemo napraviti neku specijalnu emisiju o Može. Razmišljanjima, raznim teorijama zavere. Svako ima. Mnogo se družio s Foxom, to znam. Znam da on ima te teorije. Da ste i vi pričali o tome. Nismo stigli, ali pokoleba... Možda je drama zbog zemlje. Pokoleba o te Fox vidi. Nisam gledao dokumentarce, uglavnom ne palim TV i ovaj, smatram da je zemlja ravna, da. Zamisli. Ja gledam sad El Chapo. Zato što ti si skroz ravno zemlje. Toga sam sada narkokarteli i Chapo, da šta će bi se desiti sa tim. U tom sam. Dobro, ok, sve. Zemlja nije ravna ploča, molim vas. Vratite se na zadru. Otkud znaš? Moramo 100% ljudi, nemojte. Ti si to vidio što je. Ođe ne obišao dva puta. Ljudi moji, mi smo mnogo otišli od obrazovanja, od nauke. Generalno, teorije zavere su pojele sve nas, tako da... Kad budeš leteo ili prešao ovako, znači oko kugle, onda ću da poverim. Da sam mlađi, otišao bi za astronauta. Obavio sve to, snimio mobilnim svojim Aha, i doneo. Aha, pa bi te... Ali slušaj, ti govoriš... A čekaj, samo izvini. Slušaj, evo zašto ti objasni. A što ljudi ne daju, u čome razlike, zašto je ljudi ne daju info da je zemlja ravna? Zato što neko hoće da mi mislimo to što treba da mislimo. A šta, kakva je razlika ako je zemlja ravna ili okrugla? Šta, u čome je razlika, zašto ne sam bude okrugla? Pa vidi, ako je kao ovaj sto, čekaj, molim te. Ako je zemlja kao tanjir, znači da bi možda nešto moglo da bude još, ali oni nam ne daju da... Šta nešto još? Znam. Čekaj, čekaj. Evo, mogu da objasnim? Evo vidiš Kija, da. Kao stjordesa. Evo ovako. Ovde je, da recimo, prilike je bio Abu Dhabi. Možemo u dnevnik. I mi, ovde je Amerika, ovde recimo Dajte Južna Amerika. I kad letimo ovako. Ali, recimo, ti kad hoćeš ideš za Kubu, ovde je Rusija, ideš preko Kube, ideš s druge strane, kada letiš sa, znači, letiš sa ove druge strane. Da. Tako da, da, zemlja je okrugla. Hvala. Ne. Apsolutno. Ovo će ući u istoriju. E, čekaj, pošto si bila stvardesa. Ovaj, kada je zemlja, ajde ovako, moramo, ovo je sad kao moja... Ajde, molim se, ovo je spektakl. Ja ovo neka ravna zemlja. Ajde, čekaj, malo to bolje. I samo mi zanima, Andrejana, pre svega... Kao tajnje. Dobro šite. Samo mene zanima, da. Kome ne ide u prilog da je zemlja okrugla, da je ravna, jer plaća porez i tripuje nas da je okrugla. Znači, kada samo ideš šta je za Kubu, ideš preko Rusije, ideš sa druge strane, jer se kad si ti na lopti, ti nemaš kud, jer mi smo na jednoj loptici, mi smo tu kao zaključani. Ideš na ovu stranu za Brazilje, Brazilje je bliži sa ove strane. Čekaj, online nastava. Evo, prvo budem crtala, samo da te pitam nešto, Kiju, da pitam nešto. Pošto si evo letela, ono, mnogo. Koliko si mogla. Ako je recimo zemlja, evo nek bude sad ovo globus, to je lopta, znači avion kreće odavde, evo da vidiš i ti, odavde, to je neka tačka, nek bude Pariz, nebitno. Zamisli. Ovaj, i leti, treba ovde. On bi non stop morao da spušta nos. Molim? Da. Da si nos rekla? Avion bi non stop trebao da spušta nos. Da, to si u pravu, da. Nego zbog ognjena. Ali avion ide ovako, čekaj da je odosmo. Ali gravitacija? Kaka gravitacija? Gravitacija je nedokazana stvar i da bi skratili ovu priču. To je gravitacija s prijateljima i nedokazana stvar. Znači, ozbiljna polemija. Nedokazana. Ozbiljna polemija. Pazi, u tome, u prijateljima su tibi i rosu posleđa. Kako gravitacija nije dokazana? Da treba ulicu svitanje da ide ovo. Čekaj, kako gravitacija nije dokazana? Kako nije dokazana gravitacija? Nije dokazana. Samo je neko rekao, eto, masa da ovako pada na pod i to je gravitacija i zato smo... Pa kad skočiš, jel se vratiš na zemlju? Vratiš se, ali zato što si masa, ne zbog neke gravitacije i nekog magnetnog polja koji te... A šta nije masa? A šta baciš pa ne padne? Koju masu? Koja masa da dokaže da nema gravitacije? Šta baci? I pero... Kad bacim, brati. Šta god da sam bacio, lego je palo. Pa vrati se i na ravnu ploču, kralju. Pa nema veze, gravitacija sam... Okej.
u redu. Pa šta? A ovako, ako je ravno... Znači, treba i ovako da se... Ne, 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 okej, ne. Da postoji gravitacija i da je ovo sad... Samo si mi ostala dužan jedan odgovor. Ako je zemlja ravna ploča, ti si reka, ako je krug, mi nemamo gde da odemo. Ako je zemlja ravna ploča, šta je ovde? E, pa to ne žele da znamo i možda i oni još uvijek ne znaju, istražuju, tako da je ovce treba držati u toru ili te na loptici, da mi ništa i ne pokušavamo i ne daj Bože da neko pita šta li je ovde. Pači, ceci, suze padaju na gore. Gospođa je demantovala Njutna upravo. Njutnu je demantovala tri put. Skrivene poruke u muzici. Nisam ja prva, ali... Okej, posle ovog spektakla, ja bih volao jednu emisiju stvarao, postavim ove, jer ja, ljudi, poštujem, ali to je nemoguće. A mene zanima mišljenje. Ljudi, ljudi! Ja ne verujem. Slušaj. Ogine, pitat ćemo o Ćosića. Nemoj raditi, Ćosića, molim ti što pitam. A gde si ti vidio sliku, pravu sliku globusa ili pravu sliku ravne zemlje? U svakoj knjižari. Ko je tebi rekao da... Ne, to su sve animacije i... Slušaj, hoćeš ovu priču za teorije zavere sledeći... U sledećoj sezoni 13. prva epizoda. Ne, ja bih zove, ne smije da bude poslednja emisija sledeća ili još jedna. Poslije ću ti ja neki ljude koji... Ajde pričamo o strani ponovno. Ajde pričamo o ljubavi. Šta ti ideš, šta mi školu zanemarili? Ej, na Twitteru pozdravim ovog prijatelja Miloša, vlasnika neeminentne teretane. Vlasnika Twittera. Da, vlasnik devo. Koji je rekao da Adriana Čekić da promeni, da ode u rep, da budeš MC Hammer. Može. Ako se to desi, tako ću. To je to.